Sramotna crna lista vakcina za ulazak u Evropsku uniju. Sudar sujeta u tvrđavi mudraca. Kakvu vodu pijemo? Funkcija poligrafa nije da utvrdi nečiju krivicu. Mi dajemo vam ovog jutra i odgovore na pitanja. Gde je Rada? Šta radi Rada? Zbog čega nema Rade? Da li je Rada zdravo i dobro? Da li je Rada otišla? Odgovor je kao iz onog dnevnjaka naših kolega s Radio Televizije Vojvodine. Neće ona niđe. I ovog jutra je sa nama komentare iz medija, ali i komentare na svoj račun komentariše ovog jutra naša Rada Đurić. Rado, dobro jutro. Dobro jutro, Danilo. Koliko si ti? Svori, ti nemaš društvene mreže, ali verovatno su ti ljudi prilazili na ulici i pitali te, pa Bože, gde si, gde te nema, zbog čega te nema? Pa da, pa dobro, mislim, znaš, oni koji su me sretali na ulici, tu negde u komšiluku, otprilike su i znali da, eto, nisu me baš pitali, ali je bilo oni koji su pitali druge gde sam, tako da... Pa ne, ja sam moj Instagram profil, inoče, Danilo Mašujević je nalog na Instagramu, da se zna, je bio prepun pitanja među nama kada smo se zamenili, krenulo gde je Rada, šta je sa Radom sad, nažalost i u duhu svega ovoga što nam se dešava, pitali su ljudi da li si dobro sa zdravljem. Pa da, jeste, to je prvo što ljudima padne na pamet, mislim, pretpostavljam i meni bi palo na pamet kada nekog ne vidim, a toliko ga dugo svakodnevno skoro viđem, dobro je, nisam se razbolela, eto, hvala Bogu, mislim još uvek i nadam se neću, a sve sad već svi znaju gde sam bila. Svi znaju gde sam bila i sad mi i gledamo najavu emisije Da sam ja neko koja startuje sutra na Novoj od 15. marta, od ponedeljka do četvrtka u terminu od 20:35, a za one koji ustaju rano ujutru, jedan odličan termin u 10:30, odmah nakon mentalnog razgibavanja. I ti znaš da smo mi svi ovde toliko naporni, jer jedva čekamo da vidimo epizode. Znamo već otprilike koje će priče biti u prvoj nedelji i nedeljama koje dolaze. Da li te opterećuje to? Mislim, iskreno, sad mi već polako... Dobro, ja inače imam uvek tu neku stvaralačku tremu i svakako uvek imam neku odgovornost prema tome šta to mi govorim, odnosno šta ja lično govorim i šta radim. I stvarno se ovako malo imam taj kako će to sve sada gledaoci da dočekaju. Ali i kako ćete vi na kraju krajeva, mislim, kolege, nadam se da će nam biti, da ćemo uživati u tome. Mislim, stvarno se nadam, pošto je to jedna sjajna ekipa, ljudi koji već mjesec dana rade zajedno sa mnom. Prvo, uglavnom su to i moji prijatelji i moje kolege sa RTS-a. Nas troje kažemo za sebe da imamo ukupno 160 godina skoro, zajedno sa još mlađom jednom koleginicom, i života i 90 godina novinarskog iskustva i uredničkog iskustva i rediteljskog iskustva. I onda su ovo divni ljudi ovde, sjajna ekipa snimatelja, tonaca, koji su bili sa nama. Stvarno je to jedno lepo iskustvo i lepo, drago mi je. Dugo nisam bila u situaciji da nešto snimam. Jako dugo sam bila u studiju. I samo da vidim koliko ti to prija. Idemo jedan kratak insert. Šta se dešava u onom delu materijala koji neće završiti, ja mislim, u emisiji. Neće. Dobar dan. Hoćete da pričate s nama? Nemoj mene uniformi majketi. Svi majkama bi izbrisala bore, učinila da očevi hvale. U stvari ja snimam spot. Zašto? Pa lepo pevam. Pa nije loše. Hoćeš da ponovim? Ćao, voditeljka! Dobar dan. Nije voditelj, viš da peva. Bravo! Se kaže Peđa, naš kolega, kaže nije voditeljka, vidiš da peva. Evo, to jeste deo te neke naše atmosfere. To je jako lepo, zato što kamere se ne gase jednostavno. Jer to je jedini način da na jedan, kako to kažem, da spontano razgovaram s ljudima koje dugo nisam videla uživo. I se 20 godina, nakon 20 godina ponovo si na, kako se kaže, na ulici. Mada ja se sećam u Studenjaku dok sam živao, bila je opšta pomama, ne znam koja se utakmica gledala. Znam ja, protiv Nemačke. Protiv Nemačke, ljudi moji, živim u Studenjaku, ja tad radim televiziji Studenski grad, ja mislim. I glavna vest bila je u Studenjaku, stiže nam Rada Đurić, stiže nam Rada. Rada Đurić radi prilog za Beogradsku hroniku. I to je, obično ljudi beže od mikrofona, beže od anketa. Oni su, ja mislim, trčali u susret Radi. Ali ja sad stvarno moram da ispričam i tu, to je jedno od mojih stvarno najlepših iskustava i sada mnogo ljudi i dan danas pamti
tu utakmicu i posebnu atmosferu i Studenjaka. I ja sam tada radila i emisiju, dakle vodila i uređivala, ali sam išla i na teren. Ja sam jako volela da radim i dan danas volim da radim i da pričam sa ljudima. Kada se dogodila ta utakmica, imali smo i sreću i prisustvovali smo i golu naše reprezentacije i kasnije odbrani Stojkovića penala. Mislim, i sva što je tu bilo i ne mogu da zaboravim uopšte ni tu atmosferu, ni te divne, dragi ljude. E, sad, na šta ti, neke te situacije ti se urežu u sećanji. Sad sam ja pustio našoj Veri i našem Staneši. Odmah sam se setio gde se nalazi taj snimak. Stvarno? Tako dok one tamo pripreme sve da pustimo, da imamo kako je to izgledalo tada. Eto, baš ćeš me obradovati. Ali sam čuo od upravo ekipe koja sarađuje sa tobom na Novoj, da si imala tremu od toga, Bože, da li će sada ljudi stati, da li će hteti da pričaju, da li će želeti da stanu pred kamere i razgovaraju sa mnom. Nezgodno je to. Vremena su takva kakva jesu. Ljudi sada sve češće prosto ne pričaju. Nekako im je moguće svega preko glave. I jeste da me to brinulo. Brinulo me iz puno razloga. Razmišljala sam da li će ta podela koja stvarno postoji, nažalost, i među publikom, prosto dovesti do toga. Ovo je zapravo snimak našeg kolega Vladimira Lošića, Loše za televiziju Studentski grad, koji razgovara sa tobom nakon što ste uradili reportažu u Studenjaku. Da, da. Rado, sad izgledaš lepše 10 puta odmah da ti kažem. Nemačke, dakle, u zadnjem času, ali za to vam trebaju ogromne godine iskustva, podvukla sam se pod kameru da se vide studenti, a ne ja, ali verujem da se samo ja čujem i niko više. A kameru niste pokušavali da spasite od piva? Ne, ni slučajno, to mi nije palo na pamet, jer takva atmosfera da je to nezaboravno skroz. Čak mislim da ni snimatelj nije ništa učinio po tom pitanju, samo želeo da zabeleži taj divni trenutak. Dobro, ipak mora reći da ste za nijansu profesionalni od mene, niste promukli da radite kod mene. A to je samo iskustvo, ništa više. U mojim godinama i ti ćeš znati da sačuvaš dobar glas. Ali ti ne da si sačuvala dobar glas, nego si i dalje na dobrom glasu. Da, da, što je verovatno teže. Što je daleko teže. Na šta si sve nailazila kada si izašla na ulicu? Da li su ljudi iznenadili kada su te videli? Pa, verovatno i jesu, ali nemam utisak ja da se ljudi uvek iznenade kada se mi sretnemo na ulici. Mi kada se sretnemo na ulici, bilo s mikrofonom ili bez mikrofona, uglavnom su to lepi susreti. I ja volim da pričam sa ljudima. Inače, evo, taj moj komšiluk tamo odlično to zna. Mi smo onako započinje dan kad se sretnemo ili na ulici ili u prodavnici. I to nekako mene prati već sve vreme nekako moje karijere. Nemam ja taj problem da sa ljudima pričam. Oni se meni inače obraćaju i sad mi se obraćaju ako ne radim dugo Beogradsku hroniku sa nekim problemom. I uvek imamo temu. Mislim da se nisu preterano iznenadili. Možda jesu, ali nisu o tome pričali, nisu komentarisali. Ali je bilo lepo taj prvi dan koji mi je posle nekako dao vetar u leđa. Bilo je stvarno lepo kako smo se sretali, kako smo se prepoznavali, kako su bili radoznali. Oni su mene pitali gde sam, mnogi su me pitali što sam otišla sa RTS-a, neki su me pitali i konstatovali da bi bilo lepo da se ponovo družimo kao pre. I tako, prosto imali smo taj neki prijateljski razgovor koji se kasnije pretvarao u odgovore na pitanja koje smo mi imali za njih. E, pa to hoćete pitam, šta ćemo sve gledati u emisiji da sam ja neko? Pa, to je najteže pitanje, zato što znam otprilike kako je koncipirana emisija. Pa da, nema tu nekog velikog odgovora. To stvarno jeste ono o čemu ja sve o svoj profesionalni privatni život govorim i u šta verujem. To je da smo mi stvarno neko i da svako od nas ima nešto što je važno i što je dobro da podeli sa drugima. I ja znam da su ljudi jedni drugima i moraju biti inspiracija za sve u životu što rade i da sve ono što ljudi rade ne može da se deli na velika i mala dela, nego su to postupci koji ostaju zapamćeni, ne u smislu istorijskog pamćenja, pošto je valjda ovde svima već pomalo muka od tih istorijskih događaja i trenutaka, ovako kako se interpretiraju, mislim, ovde kod nas u javnom prostoru. Svi imamo neki mali svet, svi smo nekom neko, ukoliko nismo samo sebi neko, mislim, važno je biti nekom drugom neko, a ne samo u nekom svom životu usamljen, veliki i u svojim očima bitan. I
I znam da takvih ljudi ima, znam da žive u celoj Srbiji, što bi rekao Zoran Kesić, ali je li to stvarno napolju ima nekog sveta, jel su oni živi, to mali ljudi još uvek postoje, da, postoje njihovi velike životi, njihove velike sudbine, njihove tragedije i njihove tuge i sreće i svega će to biti, svega će toga biti. I sada ćemo vidimo insert, ja mislim da je u pitanju Deda Rade, to je jedna od epizoda koju gledam u prvoj nedelji. Da, tako je, praktično utorak, eto. Utorak, evo vidite šta ćete gledati u utorak, kratko sam. Jesi li ti? Oće, doneće, Dragan, dogovorili smo se. Odnesite kad idete u ote, što ćete jesti i na što ćete sesti. Sad će on doneti to li će. Što nema u Nemačkoj? U Nemačkoj nema ili ima ono da ponesu šta ćete... A nema, pa to mi sam. Samo Srbi to znaju. Da, ponesi šta ćete. Pozdravili su vas naši, vaši, da vaši sutra dođe do svatove. I ponesite samo šta ćete jesti i na što ćete sesti. Pa dobro, lepo vreme. Lepo vreme vratilo se, da. Izgleda. Nego, Deda Rado, a jesu li ovo... Čije su ovo knjige? To je tvoja biblioteka? Samo, da, to je sve moje. Dobro. Evo ovako, odavde. Dobro. Dovde, to je na srpskom jeziku. Aha. Sve ovo drugo, to je na nemačkom. Nemečki, što kažu stari. To sam dobio od dobrih ljudi koji rade u Austriji i Nemačkoj, pa mi donesu. Malo ću ja tu knjiga kupiti, sve je to dobijeno. Eto ćemo da... E, da nazdravimo, dobro. Ja se već osjećam kao da sam u svojoj kući. Da. E, a kako je ovo rakija tvoja, vaša, čija? Da, nego daj ovima, majstor, bit će jasnija slika. Evo, zaplet, kod rakije smo stali. E, sada ćemo da prelistamo dnevnu štampu ovog jutra. Sa tobom negde vest koja je juče odjeknula, a verujem da vi planirate putujete sa vašom emisijom, jeste da kaže novosti na naslovnoj strani, pretnje iz Brisela, COVID pasoš, ima sramotna crna lista vakcina za ulazak u Evropsku uniju. To je ono čemu se juče priča tokom celog dana. Da li ćemo sa Sputnik V i kineskim vakcinama uopšte moći da putujemo Evropskom unijom? Naime, Evropska unija sprema COVID pasoše, a bezbrižno će moći da putuju samo oni koji su primili neku od vakcina odobrenih od njihove agencije za lekove Evropske unije. Tu su Pfizer-BioNTech, Moderna vakcina i AstraZeneca, ukoliko se ja dobro sećam. Kako ti, jeste, kad smo pričali smo o tome da li smo se podelili ili nismo, a očigledno se delimo i na ovim mnogo većim nivoima, višim. Pa, ne znam što da kažem, nekako, mene kao da nije ovo iznenadilo. Ali mi smo jako dugo o tome pričali i dok sam radila Među nama i govori se o tome dugo i čini mi se da su se ljudi odlučivali, sećaš se kad smo pričali na tu temu, da li kineska, da li ruska, da li američka vakcina i pre nego što je stigla u Srbiju već je bilo priče o tome koja bi to trebalo da bude i tada su ljudi to tumačili kao neko političko pitanje, a ne pitanje zdravlja i kao da su svi pomalo se strahovali da će se ovo dogoditi. Evo, dogodilo se. Nije nas iznenadilo, očigledno, bar mene nije, ali ja ne verujem da će to baš ovako ostati. Iskreno to mislim. Pa to odmah i gospodin Orban, koji je na čelu Mađarske, ne bi mogao da putuje ni na jedan od sastanaka u Evropskoj uniji. Tako da ja mislim da to baš i neće biti ovako kao što se predlaže. Da, verovatno će postojati neki način i to jeste verovatno odluka Evrope i Evropske unije da nekako motiviše svoje proizvođače i svoje... Da, to je sad sve trgovina na kraju. Jeste, ali nisam sigurna da će moći to baš na taj način da se negde stavi rampa za ljude koji žele da putuju. E sad, ono čime se bavi politika u nedeljnom izdanju jeste tema nedelje, SANU u izbornom i kosovskom ciklusu, sudar sujeta u tvrđavi mudraca, tekst je Aleksandra Apostolovskog. Zoran V. Popović kaže, akademija mora da daje savete i kad je pitaju i kad je ne pitaju. Sad ne znam, pošto ste poslednjih mesec dana bili posvećeni radu na emisiji. Koliko si uopšte uspela da ispratiš sve kada je reč o Srpskoj akademiji nauka i umetnosti? Pa, to je počelo i pre nego što sam ja počela da radim ovu emisiju, tako da je to sad samo nekako neki odjeci od te prve vesti i tog prvog intervjua na kraju krajeva koji je praktično doneo sve ovo što sada, čemu sada prisustvujemo i što slušamo. Evo, ja sam bila jedna od epizoda koja će se takođe pojaviti u ovoj novoj emisiji, da sam ja neko, počinje iz Srpske akademije nauka. Da, vrlo zanimljivo. Posvećena je jednom mladom čoveku, a i o njemu smo malo pričali,
koji je ovaj, prosto do, umjesto da, da kao najbolji edukator prošle godine dobije posao u svojoj školi, on ostaje bez posla, prednost ima neko drugi. A tada sam razgovarala sa jednom divnom ženom koja je doktor nauka mlada i koja radi na Balkanološkom institutu u akademiji. I tada smo pričali na tu temu kako je jako važno da ljudi koji tamo rade, da neki, uopšte naši naučnici, prosto nađu način kako da, da razgovaraju sa građanima. I da nisu samo građani ti koji polako napuštaju ideju i toga da je, da je nauka važna i da su ti ljudi najvažniji u jednoj zemlji. Zato što prosto često ne osjećaju benefit od onoga što, što ti ljudi jesu napravili za sebe, a trebalo bi da naprave i za nas. I moguće da, da su tu razlozi zašto se mi dobro ne razumemo i zašto prosto građane nekako kao i sve u životu do sada što nam se dešava, i to ne samo u zadnje vreme, ali posebno čini mi se u poslednje, što ne znači da to ni decenijama unazad, nekako je kao da ti ljudi, odnosno mi, kada smo građani, idemo šumom, a sve drugo drumom ili kontra, ili kako god. Dakle, i život nekako prolazi pored naše profesije i pored ljudi koji odlučuju o našim sudbinama, ovaj svakodnevni život, ovaj obični život, i pored Srpske akademije nauka, čini mi se. I, ovaj, za kraj prelistavanja, pitanje koje pitanje je važnije? Ko sedi u sanu, kakvu vodu pijemo ili kakav vazduh dišemo? Oslanjam se i na naslovnu, zapravo veliko istraživanje Blica, kakvu vodu pijemo? E pa sad, ovaj, to bi možda i moglo da se odgovori ono kao šta je starije, kokoš ili jaje. Znaš, mislim, to je kod nas večno pitanje. Nema pitanja koje kod nas od ta tri nisu važnija, ali zamisli kako simbolično. Vazduh, voda i pamet. Pa sad ti gledaj, kad mi i dalje u 21. veku imamo te teme koje još nismo raščistili, onda baš i nije neka sjajna sadašnjost. E sad, ja imam jedan predlog za tebe. Ti ostaješ ovdje, ne ideš nigde. Dobro. Sa mnom si. Imam predlog za tebe, pošto respektivao sam se ovo oko pasuša ovih COVID, pošto ja verujem da ćete vi putovati. I moj predlog je da idete i do Vašingtona, na primjer. Što da sam ja neko se ne snimi, na primjer, u Vašingtonu, gdje je mnogo, mnogo naših ljudi. Naime, ostani tu, Rado, i ti možeš da postaviš pitanje. Naime, sada ćemo na trenutak zaboraviti upravo ove aktuelne domaće teme i skočiti do Vašingtona, gdje nas čeka Branislav Brana Pavić, šef kuhinje i vlasnik kamiona za prodaju hrane koje žitelji ovog grada bukvalno obožavaju. Brano, tebi ćemo uskoro reći laku noć, pošto je negde 1 sat i 33 minuta kod tebe u Vašingtonu. Ovaj, kako si, Brano? Odlično, kako ste vi? Ajno, ovdje sa nama i Rada Đurić. Ja ću sad, Rado, da upoznam upravo sa tvojom pričom. Ti si vlasnik firme i jednog kombija koji se zove From Scratch, što bi u prevodu na naš značilo od nule. Odrastao si u Hrvatskoj, živeo kao izbeglica u Nišu, otišao u Ameriku i rešio da ljubav prema kuvanju podeliš sa žiteljima Vašingtona. I Rado, znaš šta Brana radi? Brana putuje svakog dana u drugoj ulici u Vašingtonu i upravo i žiteljima Vašingtonima i našim ljudima koji tamo žive. Priprema šta sve, Brano? Podeli to sa nama. Pa pripremam na redovnom jelovniku. Imam ćevape, pljeskavice, roštiljske kobasice, burek, baklave, a jednom nedeljno imam i neko kuvano jelo, sarma, pasulj, podvarak, stalno menjam jela, tako da ljudima bude zanimljivo. Kako si uopšte došao na ideju da kupiš kombi, da ga opremiš i da kreneš na svoje putešestvije? Pa kad sam ovdje išao u Institut za kulinarstvo, jedan od kolega je bio Amerikanac, bivši pilot, koji je prvi u Vašingtonu krenuo sa takvim načinom pokretne kuhinje, i on radi pice. I kad sam razmislio svemu, bilo je mnogo manji rizik i ulaganje u odnosu na restoran. E pa, Brano, imam ja jedno pitanje. Izvoli. Šta se više jede u Vašingtonu? Šta se u stvari najčešće jede? Ćevape, pljeskavice, burek ili pizza i dalje kod konkurencije? Malo možda sad i više se jede pljeskavica nego pizza.
Pa vidiš, znala sam tačno, s obzirom na to da, jel to sada, izgleda smo naučili Amerikance najlepšoj mogućoj poslastici kada dođu u Srbiju. Ti pljeskavici ćevapi postaju reč koji oni izgleda, čini mi se, sad pre nauče nego bilo koju psovku. Pa tako je, ja se baš trudim, malo u početku imaju problema da izgovore reč ćevapi, ali uče se polako, da. A pored ćevapa vrlo su popularne i sarme. Pa i ovdje su, pravo da ti kažem, Brano, ali malo u drugom kontekstu. Sad upravo gledamo kako se pripremaju sarme kod Brana. Sad, Brano, koga ima više među mušterijama, Amerikanaca ili naših ljudi? Pa ima dosta jednih i drugih. Pre korone je bilo i više Amerikanaca, ali sad pošto rade uglavnom od kuće pa im je daleko, malo više prevlađuju naši ljudi, jer njima nije teško da voze za pljeskavicu i po pola sata. Za razliku od nas. A čekaj, ja nisam dobro razumela, Brano, čime si se ti u stvari bavio pre nego što si otišao u Ameriku? Pa u Nišu sam završio DIF ili fakultet sporta u Nišu, a onda sam u Americi radio na bazenima 13 godina kao spasioc, pa posle kao menadžer na tim bazenima. Aha. Pa ko te naučio da kuvaš? Pa izgledam majke još dok sam bio mali, ali nisam ni bio svestan. da zna, možda će i moj znati jednog dana. Šalim se, već zna. To je dobra vest. A u kom trenutku, Brano, ti shvatiš, pa mogao bih ja možda od ovoga da živim, da vidim da li će se Amerikancima dopasti to što ja spremam, kuvam? Pa to se desilo u trenutku kada sam svako slobodno vreme provodio u kuhinji i uvek je bilo tu neko društvo, pošto volim da organizujem te roštiljade, žurke i ostalo. I onda vidio sam da se ljudima to dopada, pa rekao kad već svo slobodno vreme provodim u kuhinji, što da ne spojim lepo i korisno. E pa imam još jedno pitanje, smijem da postavim. Rado, izvoli. Jedna emisija koja će biti od sutra još jedna od emisija novih, evo ovdje na Novo S, je Da sam ja neko, tako se zove. E pa sad ja moram tebe da pitam, da nisi ono što si, šta bi ti, kako bi taj svet, planeta, Amerika, Vašington ili Srbije izgledali, da si ti neko? Pa da sam ja neko, izgledalo bi sve mnogo lepše i humanije. Da. Vidiš, ovdje sad imamo još... Tu se slažemo, da. Ima još jedna lepa stvar koja se trenutno dešava u Braninom životu. On je jedan od takmičara kurlinarskog nadmetanja koje organizuje zapravo časopis Brano. Ispravi me, ukoliko pogrešim, Bon Appetit. Je li tako? Tako je. Kako možemo, da li mi možemo odavde nekako da glasamo za tebe? Da, da pomognemo. Daj da pomognemo, Brano. Pa, glasanje nije za kao takmičenje baš da će neko da proba hranu pa da glasa, nego je samo potreban Facebook nalog i jednodnevno, svaka 24 časa može da se da jedan besplatan glas. Eto, to je jedino potrebno da ljudi imaju Facebook nalog, da odu na link i da glasaju. E, reci mi ti sada, Brano, mi smo već prijatelji, Brano, ovdje Rada, ja smo te prisvojili, čim smo videli kako barata u kuhinji, vi kako mu je čista kuhinja. Čekaj, Brano, još nešto, jel dolaziš u Srbiju? Pa dolazimo, baš sam sad bio krajem januara, pošto brat moj živi u Beogradu, a roditelji su u Inđiji, pa dolazim redovno. E pa onda, kad je sljedeći put? Verovatno za neki raspust, odnosno za sada neko leto, jel? Pa možda na leto, sve zavisno od posla, ali uglavnom dođem zimi kad je malo sporije ovdje, pa dođem onda da iskoristim. E onda ćemo da se dogovorimo, pa će ova emisija Da sam ja neko, evo, Brana će biti neko, pošto već jeste neko, ali da ga vide, upoznaju i svi drugi, nadam se da smo se već sad Brano dogovorili. Brano, vidiš šta je stara Kajla, dođe kod mene u emisiju i otima mi mog gosta. I otima goste, da. To je iskustvo. To je iskustvo. Samo nismo završili, Brano, gde prvo? Nešto, Brano, tebi glas, a znaš, evo mi glas tebi, a ti meni gost. Znaš šta sam ja video isto, Brana pravi samo one lepinje, znaš one prave lepinje za pljeskavicu, on to također pravi, nije sad da kupi negde u marketu, pa to se... A ne da kupi tamo. Pa da, i to što kažeš. Brano, kako da glasamo za tebe na Facebooku? Reci mi stranicu, evo sad ja tražim. Pa ima From Scratch Food Truck na Facebooku i onda tu mogu da vide link za glasanje. Ovo ja šerujem svakodnevno. Vidim da li ste to lepo, kako se zove, From Scratch. To nije ova koka na naslovnoj strani, nije, to je kombi. Nije nego kamiončić. Kamiončić. Ne, ja mislim da imaš još nešto, From Scratch, pa ima nešto u nastavku LA. Što si?
Da, LC. Da. LC. Limited Company, tako je, zbog registracije. E, pa tako da objasnimo gledalcima, jer kad ukuca se From Scratch, odmah izađe neka koka. From Scratch LC i, e, vidiš, tu se sve vidi kako možete da glasate ovaj, za Branu. Mm-hmm. Kako to sve izgleda rad? Pa fenomenalno. Idi, bre. Brano, svaka ti čast, Brano, hvala ti najlepše. Majstorski. Otvorio si nam apetit. Drago mi je što sam te upoznao. Drago mi je što ćeš i biti kod Rade u emisiji kad dođeš u Ameriku. Hvala ti puno, Brano, sjajan si. I vidimo se brzo. Vidimo se brzo. Bio ovo sjajni Branislav Brana Pavić koji nas javio uživo iz svog From Scratch kamioneta u Vašingtonu gde priprema ove naše domaće specijalitete. Rado, jesi li se razbudila? Prija li ti ovaj termin naš? Ne, nemoj, molim te. Ovo je samo zato što tebe volim. Lepo jeste, ali dovoljno jednom godišnje. Nemoj godišnje. Idemo mi sada i kod našeg Nebojše. Bila je ovo naša sjajna Rada Đurić. Rajka, sve od srca, mi smo vakcinisani. Ti i ja, mi sad možemo malo da se prigrlimo. Da se prigrlimo, prošlo je dovoljno vremena. Želim ti svi najbolje. Sedni samo još da najavimo našeg Nebojšu.